Pozdrav svima i dobrodošli u još jedne priče iz radionice. Nadam se da ovaj put sam uspio da fokusiram kameru. Prije svega, sredstva nova godina i sve najbolje, a sljedeće što radimo je ugradnja ovog centralnog nosača za gibanje, znači umjesto ovog gumenog na ovog zelenog juga. Svakako snimat ću proces ugradnje i kako se šteluje. Imaćete i tehničke priče o ovom nosaču. Planirao sam da će biti ovaj vikend zajedno sa ovom epizodom, ali vjerojatno će biti, ne znam, za jedan, dva, tri, nemam pojma, nisam stigao objaviti sve epizode kako sam planirao. Sad pošto sam objavio posljednje gibanje, mislim da je bilo dobro ove nedelje da objavim opruge. Da ima to jedno sa drugim. Pa možda posle toga budem objavio ovo i budem objavio zadnje gevinde u mojoj ponudi što će biti. Kako, ne znam, u suštini imat ćete u epizodi kako se, šta su u suštini prednosti ovog nosača u odnosu na ovaj nosač, ali ukratko, u suštini, ne, možda su neki primetili da na ovom autu dosta varira nazad visina u zavisnosti od slike do slike. Znači trenutno je tu negdje oko 31,5 cm, trebalo bi da bi oko 31 cm. A zašto je to tako? Zato što kad sam ja menjao tu gredu iz nekog razloga, malo je drugačija dimenzije i one gibnje koje ja inače radim, bilo je previsoko ovde. Ja sam radio giban po meri za ovaj auto, ali onda je bio problem to da, pošto je suštine giban niži nego što je bi trebalo za ovu visinu, onda je ovaj nosač ispo suviše kratak. I onda moram staviti ovaj, iako sam teo da izbjegnem to kad sam radio ovaj auto, jer sam teo da ne bude da previše fantaziram, zato što za taj CV giban koji je na ovom autu ne bi suštini trebalo da se montira ovo. Tehnički bi trebalo da je ova fabrička guma negde odgovarajuće visine, nemam pojma, evo kontakt sada svetlo da se totalno zaslepljuje, valjda će biti okej. Okay. Znači ovaj nosač bi se u suštini trebalo da bude okej, okay. Može i da se malo skrati, svako treba promeniti do auta. I onda u suštini, pošto nema ovaj nosač u suštini je 5 mm viši iznad gibnja, onda čim je auto malo rasterećen, tipa rezervoar je do pola pun, ili kao sad recimo tu, terao sam ga u rikvercu u garažu, pa pošto je nazad zatvoren trap, onda ima tendenciju u rikverc da malo navuče penjicu, zajnicu gore, tako da uvijek varira tih par milimetara i onda suštine mene ne nervira i u suštini po pitanju stabilnosti sa tim trećim nosačem bi trebalo da bude malo stabilniji auto zašto gibanje zna ovako da talasa u sredini onda više osciluje zadnjica preko neravnina pa u nekim ekstremnim situacijama ili na jako naglom kočenju znam brzo da se rastereti zato što ne pritiska taj centralni nosač pa onda gibanje brzo dobija u krivinu kad se rastereti zadnjica i onda izgubi malo balans, ništa ekstremno, nakon sad sletit će se sa puta, ali meni je to lično primetno, naspram onog ljubičastog juga, pa sam teo to da rešim. Tako da, kao što vidimo, pripremio sam dizalicu, ja ću podići ovaj auto, skinuti točkove i skinit ću gibanj. Zašto ću tako raditi? Zato što već imam epizodu, znači epizoda 23 priče iz radionice, je priča o tome kako se mijenja gibanje, znači kako se skida i montira gibanje, tako da mislim da nema smisla ponovo da vam to snimam. Tako da ću ja uraditi svu pripremu, znači poskidati sa auta točkove, skiniti gibanje i onda ćemo vratiti se u snimak. Kada krećemo sa montažom, mada montaža nije komplikovana, potrebno je samo skiniti fabrički nosač, izbušiti ove dvije rupe, provući ove šrafove kroz ovu centralnu rupu
i namontirati, i poslije samo došlo ovdje kad se sve vrati nazad, ali to ćemo vidjeti dalje tokom snimka. Tako da ne dužim previše, vidimo se dole kada sve demontiram. I evo nas nazad, nadam da me vidite, skinio sam gibanje, podigao sam auto, skinio gibanje, došao sam do ovoga. Ja sam probati samo da ga svučem dole, pošto sam ja ovo podmazio kad sam sklapao, ja vjerujem da će sići relativno lako. Za one koji nikad nisu skidali ovo, vjerojatno će imati problem da ga svuku. Moja preporuka je znači da nagnete što više i našpicate VD i onda okrenete. Našpicate opet VD pa opet okrenete. I tako nekoliko puta, ne znam da čujete muziku pozadine, totalno sam zaboravio da utišam radio, valjda će biti ok zvuk. Tako da možete probati tako par puta i onda da vučete, vrtite i pokušate da nagnete na jednu stranu. Ja sad, pošto se slabo vidjeti na snimku kad ga ugrabim, zato samo pokazujem. Trenutno, eventualno možete neki širok šravci gear, mada rizikujete da grebete farbu. A možda ne imate dobru farbu, pa vam je sve jedno, ali možda plaćate neka špakla ili nešto slično. Ali kažem, samo vrtite i nagnite. Obično ne ide ovako lako, kažem, ja sam podmazao, a kao što vidimo i ovo je dosta istrošena, špic je često puno širi. Tako da, izašlo je puno lakše nego što će izaći kod vas. Kao što vidimo, imate samo jednu rupu, naravno, ne vidi se na snimku previše dobro. Da ovako pomerimo uspuh malo. Znači možda ću dodatno sve sljedeće da dodam. Svakako, znači ovaj deo treba očistiti od blata i slično. Barem je moja preporuka, ona ne osvačka se montira nakon bušenja ovih rupa, da se namaže silikon na njega i tako smesti na poziciju kako ne bi korodirao u kontaktu metal na metal i da se ne zavlači u suštini blato i slično i so, pa da ne možete da isperete to. Tako da, to je to. Sad ću ja pripremiti sve, pa ću ja prvo ćemo izbušiti rupu i to, pa ćemo onda sve ovo pripremiti. I sad, pošto je ovo auto sveže sređivan, nažalost, a ja nisam predvidio da će ovo montirati, da sam ipak radio na kako sam planirao, zavario bi dve matice, samo zašefio direktno u gridu, ali dobro, kako je, tako je, sad ćemo naknadno da dodajemo, tako da ja kad budem izbušio rupe, ja ću ovo da sve zafarbam ponovo, čisto da nema ni tih rđavki tih rupa i slično, tako da, ništa, nastavljamo sa snimkom, idem da se pripremim, pa ćemo da beležimo i bušimo rupe. I evo nas nazad, znači uzet ćemo prvo u suštini demontirati ovu gumu i ovu podlošku. I odvrnit ćemo ove šrafove i ostavit ćemo ovu srednju osovinu navojnu da centira, da budemo sigurni da prolazi kroz rupu. Znači ovako u suštini. Kao što vidimo, znači imamo neki određen prostor za podešavanje. Sve kad ja ne bi zaborio poneti marker da obeležim rupu, to bi bilo ekstra. Tako da, nema nekog specijalnog, ja svakako preporučujem da koristite sam nosač za razmeravanje. Mislim da je tako preciznije, samo ga centrirajte da budu rupe otprilike jedan naspram druge. Ako želite dijagonalno nešto, u suštini možete staviti slobodno, ali ovo je sasvim ok. Jedno što sam se ja prevario i uzao sam previše debel marker, tako da hoću da zameni marker. I evo nas nazad, drugi pokušaj, znači isti postupak, jedino ja sam se zalijepio krep traku, pošto imam
samo tamni marker, nisam našao svetao marker. Ovaj, tako da ćemo staviti ovu krep traku da se lakše vidi. Tako. E, tu su nam rupe za bušenje. Sad ćemo ih mi obeležiti, samo sad kad gledam, kao da sam ih malo nakrivio, pa ćemo ponoviti obeležavanje. Kažem, nije jako bitno, ali moj OCD da bude zadovoljan, ja ću ponoviti obeležavanje. I gledat ću da nabojem još nekih delova da li maliju sa markerom. E, sad kad je obeleženo, sad ćemo rupe da centiramo sa probojcem i sljedeće je bušenje. Tu je jedna rupa i tu je druga rupa. To je to. Svakako proverite da li odgovaraju rupe. Ok. Odgovarat će. Malo su tesnije rupe, pošto je ovo zaobljeno. Ovaj, a ja sam bušio ovom stepenostom, pa je prilično precizna rupa. Znači ja ću možda malo samo ispraviti. I kao što sam rekao na početku snimka, ja ću sad ovo sve da očistim. Zafarbat će ovaj deo ponovo i onda u sljedećem kadru vidjet ćete kad se bude pripremljeno, idemo dalje na montažu. I evo nas nazad, kao što idemo, ja sam malo zafarbao i malo zaštitio, iz nekog razloga nije tada da se uhvati zaštita, a ovaj, možda je bilo previše sveža farba, ali svakako ćemo staviti ovaj silikon kad budemo montirali, da će prekriti taj deo. A ovaj sljedeće je da izvrnemo ovaj deo napolje. To ćemo nakladno vratiti nazad, a nam trenutno smeta pri montaži, pa ćemo ovo izvrnuti. Moja preporuka je da obrišete. Prvo ćemo provući šrafove, moja preporuka je da nađete parče žice. Uzmete šrafove, stavite podloške i onda zavrnete ovako na žicu. Samo da vidimo da li kamera dalje snima, pošto iz nekog razloga je počela da pravi problem trenutno sa snimanjem. Ok, sve je, sve je ok, snimamo. Ovaj, tako da provućete šraf na ovaj način. Kao što vidimo, nalazi se na mjestu. E, tako i sad samo izvučete žicu. I isto ćemo ponoviti i sa druge strane, ako nađem gdje sam zagubio podlošku. Našao sam, postupak je isti, samo na drugu stranu. Budite strpljivi da ne bi se desilo da ispadne.
Tako. I to je to. Sljedeće je da namažemo silikon tu gore. I onda ćemo je postaviti preko. Ko želi može i bez silikona, ali kažem, moja je preporuka da se stavi silikon. Da se spriječi bilo kakvo rađanje. Ne morate ni da štedite previše. Ja se snimam van kadra. Mislim da će svima biti relativno jasno kako naneti silikon. Iako možda gledate prazan kadar, ali ja ću ga malo razmazati koliko toliko na snimku. Da. Vidite, moram ja da gledam, da nije neki kadar za snimanje. Pošto da bi mogu postaviti kameru, onda ja ne vidim šta ja radim. Ali ja verujem da ćete skontat kako da se umažete maksimalno i da namažete najmanje na sam lim. To je na samo ovaj aluminijumski profil. Sad kad ste se umazali skroz nazad, znači preporuka je da provučete prst i krenete jedan po jedan šraf. Kako bi... bili sigurni da šraf neće otići gore. I kad ode, iako treba da ide podloška, rastavit ćemo samo maticu za privremeno. Da ja mogu da pomenim ruku. Ovako, provukli smo i drugi šraf, sad ćemo staviti podlošku i maticu, tako, izvanit ćemo ovu, stavit ćemo drugu podlošku i vratiti maticu i vratit ćemo par uga duga na ja sam stavio na 15 njusna. Još ću se samo obrisati, ja sam se samo umazao, pa ćemo nastaviti sa daljom ugradnjom. Ali u suštini to je to. Znači, bilo je poželjno da ako ste mazali silikon, da silikon izađe što više okolo i da ne je problem što je malo više izašlo ovamo sa unutrašnje strane, pa ćemo to samo malo više obrisati i u suštini ovaj ugradnja je manje više gotova, samo ćemo da ugradimo ovaj centralni oslonac i naštelovati. Ovo je u suštini bio najteži deo oko ugradnje. I evo nas nazad, uzet ćemo. Gledaj, već ovo ja podmažem pri sklapanju, ali dodat ćemo još malo masti na navojima, da je ovo aluminijum, ali ovo je deo gdje je navoj, je od čelika. I ovo ćemo navrniti, sad moja preporuka je da navrnete manje više maticu do kraja pri montaži, pošto kad budete montirali gibanje, bit će vam lakše ako nosač uvrnete maksimalno unutra i svakako ćete pri štelovanju morati da ga izvrnete, ali svakako će zavisiti i od samog gibanja koji montirate. Znači, ako montirate neki koji je kako se zove ispeglani, onda će biti manji problem, ali ako je neki sa tri lista kao tu kod mene, pa da treba će nam
Traja mi ključ, pošto mi se kližu ruke. Ja sam se malo zeznio. Navrnuo sam bez uključene kamere, ali u suštini... Evo ga, navrnuli smo. Sljedeće stavimo podlošku i stavimo ovu gumu. I onda je znači sljedeće je da... Nemojte da se slučajno zeznete pa pri stezanju da zaglavite, jer posle teško ćete prići tu ključima da ovo odvrnete. Zato je moja preporuka da znači provjerite da se vrti, kako bi kad stavite gibanje mogli onda da ga doštrite nazad, mada vam je kakšenje, ovo će biti skoro i ok. Možda ćete dati malo ga izvrnuti, vidjet ćemo. U suštini, da ja... Ok, ne vidite, ili da me ne vidite. Ne znam sad da uopšte da pokaže kamera, ali... Znači, u suštini ovako to izgleda namontirano. Ja ću sad vratiti gibanje, kažem u epizodi 23 imate kako se skida i montira gibanje, tako da neće se ponavljati ponovo. Ja bih što stavim malo grafite masti tu i na ove oslonce i na ove tu, kako ne bi eventualno škripao gibanje i kako bi manje on korodirao u suštini na tim kontaktnim površinama. Tako da ja ću sve nam vratiti nazad. Staviti gibanje, vratiti točkove nazad i onda u suštini treba provozati auto i kad se provoza auto onda ćemo naštelovati u suštini sam nosač. Malo je snimak tamo vamo, verujem, ja sam poredio kičmu pa prilično mi je teško ovo sad trebamo raditi, ali eto da, danas je petak, znači sutra vam ovo objavljam, pa pokušavam da završim do tada, ne mogu tripod da držim, ovo je normalno u ruci, ništa, vraćam gibanje pa se vidimo kad budemo to štelovali. I evo ga, namontiran gibanje i naštelovan sam nosač, nisam snimao, mislio sam snimati, ali jednostavno nema šanse, znači ja sam probao tu namestiti nekako ključ ovamo tamo, znači ne mogu da priđem da snimam vama i da stegnem, dobro mogu sam ja sad to kao fake da stegnem, ali u suštini znači stvar je da se vrti, ja sam tu morao otključiti auspuh da spustim, a dosta blizu je i ovo ojačanje grede, tako da možete morati skeniti ako imate slučajno ojačanje grede i sredo da uspuha, ovo je relativno velik zadnji lonac, možda vam neće smetati, ali u suštini znači da bi mogli stegniti morate da ga izvrnete. A sad, znači za ova tri lista otprilike 5 mm, trebate da izmerite da bude stisnut za 4 lista nekakvih 4 mm i za 5 listova recimo 3 mm grubo rečeno, znači sa što je tvrđe gibanje to manje trebate da ga sabijate. Ne vjerujem da je nešto primjetno, ali malo ravni gibanj u ovom položaju i u suštini malo je niži auto. Žao mi je što nisam snimio dok sam ja ljuljao auto da se slegne, pošto ja se nisam vozio iz garaže da se slegne. Koja je velika razlika sa nosačem i bez nosača, znači puno manje se ljulja auto sa nosačem. Zato što ne može da osciluje gibanje tu na sredini. I znači u suštini, verujem da će neki imati problem sa stezanjem, znači moja preporuka je da odvrnete koliko možete. To je potrebno dužinu. Kada naštelujete dužinu, uzmete, zavrnete još jedno pola kruga do kruga, na još da ga izvrnete i onda ovu maticu za kontrolu ručno okrenete koliko možete. To će biti dosta teško da se priđe. Pa zato znači ja ručno okrenem tu i onda vratim nazad.
nosač i onda to usušenje stegne. A ako ne, onda gurnete švarciger između ovih malih matica i ovih većih veće matice i ovaj, gurnete na taj, na taj način. Svakako ovo ne mora da bude ekstremno jako stegnuto, ovaj, zato što sam nosač neće dozvoliti da se okrene, pošto je pod pritiskom od samog gibnja. Ovaj, i sad ćemo otići gore, samo da vam pokažem kako izgleda. Ovaj, i ako uspem, slikat ću auto da vidite kako izgleda, ali ne, neću biti vratno. I evo kako to izgleda od gore, nije neka drastična razlika, ovaj, znači sa nekih malo manje od 32 cm, sad je oko 31 cm. Svakako da, ovaj, da bi malo nagib točak, ništa drastično, ali ipak je malo izbačene i mislim da vizualno malo bolje izgleda s obzirom da je niži auto. Ovaj, pošto je ovih prednje točkovi su malo uvučeni nego ovi, zadnje su točkovi uvučeni nego prednji malo, pa onda još kad je ovo rastojanje malo veće nego što je trebalo, onda izgleda još uvučenije. Mislim da sad izgleda malo lepše. Ovo je svakako još auto treba da se provoza, tako da vjerujem da će sve da se točkovi još možda malo raziđu. Ništa, to je to za ovu epizodu. Još jednom sretna nova godina i uživajte. Pozdrav, ćao!